Raspust je u toku, traje sve do naredne srede, tek u četvrtak školarci se vraćaju u klupe. Možda baš dovoljno vremena i dodati do Tivta, a što da ne idu neke od ovih naših destinacija? Spomenuli smo tek nekoliko kada je Vojvodina u pitanju, a gde je tek Srbija? Da, gde bih mogao? Hteo da kaže, hteo bi da ide i u Čuruk, hteo bi da ide i na Zlatibor, hoće da ide i u Tivat i sve to za naredni vikend. Pa ne možeš to postići. Ali program moramo da idemo do Vrbasa. A za početak i do Vrbasa. Naša Aleksandra koja ima nešto više informacija o tome gde Vrbašani najviše žele da pute, odnosno koje destinacije su odabrali za naredni vikend, naredne praznične dane. Da li su iskoristili priliku možda Aleksandra i gde će to najviše putovati? Da, Milenko, odmah ćemo ti dati odgovore na pitanja gde bi mogao da otputuješ za vikend ili narednih dana. Danas o tome razgovaramo sa Gordanom Koprivica. Dakle, Gordana, evo, da li su se građani raspitivali u vezi sa ovim mini odmorom za vikend ili narednih dana? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, interesovanje svakako postoji kako za jednodnevne izlete, tako i za aranžmane koji uključuju jedan ili više noćenja. Tako da interesovanje svakako postoji. Jesu li već, da li većina građana ipak štedi za more ili koristi priliku da ode na neko kraće putovanje i koje su to neke opcije i destinacije koje su birali ili za koje su se interesovali? Pa ima i jednih i drugih, znači veliko interesovanje postoji za ove uskršnje i prvomajske praznike. Imamo podatak da je prodaja aranžmana za uskršnje i prvomajske praznike porasla za 40% u odnosu na prethodnu godinu, tako da definitivno interesovanje postoji, a ima i onih koji štede za more. Tako da znači krenula je i prodaja letnjih aranžmana i to onako baš munjevito, tako da ima znači i jednih i drugih. Šta je ono što vi najčešće predlažete kao taj neki kraći odmor, ajde, budući da nam je to sad tema u fokusu i lepo je vreme, i šta najčešće predlažete? Pa to zavisi pre svega od nekog interesovanja, želje, mogućnosti klijenta. Imamo znači jednodnevnih izlete u Srbiji ili van i ove, kažem, aranžmane koji uključuju jedan ili više noćenja sa autobuskim ili avioprevozom. Pa onako, u zavisnosti od pre svega finansijske mogućnosti pojedinca, mi onako preporučimo nešto što bismo možda onako i najviše prodajemo, je recimo Budimpešta sa jednim ili dva noćenja, Beč, Prag. To je onako neki aranžmani autobuskim prevozima, a što se tiče avioprevoza, tu je svakako Istanbul, Atina, Solon, tako, to su neke, da kažemo, onako najprodavanije destinacije. Dakle, to su sve ti odmori od par dana, koliko treba novca izdvojiti, kako se tu finansijski mogu uklopiti ili porodice, ali možda i to pre za mlađe, jel da, putnike? Pa da, što se tiče tih jednodnevnih izleta koji koštaju svega nekih 2.000 do 3.000 dinara, tu se više opredeljuju onako omladina, možda srednjoškolci i studenti, a što se tiče aranžmana sa jednim ili više noćenja, pa to su recimo cene kreću od nekih 99 eura za kojih možda možete otići u Prag, pa sad sa avioprevozom za nekih 300-400 eura, tako da zavisno od budžeta, tako da eto, imamo raznih. I htjela sam da vas pitam, budući da eto možda i neki gledalci još uvek nisu odlučili gde će, a zainteresovali smo ih, da li možete preporučiti nešto sad recimo za vikend, da li se može uopšte tako brzo, kako da kažem, rezervisati neko putovanje i opredeliti za neki odmor? Pa ima, svakako da ima, ali bih onako posavetovala da požure ukoliko žele da putuju, jer zaista se munjevito prodaje za brojne destinacije, već nema mesta, nema letova, recimo za Kipar, za Egipat, znači već za prvomajske praznike nema letova, tako da ima, naravno, za svakog pronađemo, ali u svakom slučaju da požure ukoliko žele da putuju. A za ovo nešto bliže, po Vojvodini ili bliže u Srbiji, ovaj jednodnevni izlet koji su i malo jeftiniji i možda pristupačniji porodicama sa decom koji imaju više troškova, da li tu ima nekih predloga? Pa ima, tu bi onako nešto onako što najviše prodajemo su možda aranžmani, odnosno putovanja za obilaske manastira i brojnih kulturnih istorijskih znamenitosti. Interesantno je recimo Sarajevo, Trebinje, to onako nešto malo jeftinije. Ima još uvek slobodnih kapaciteta, pa eto, ako žele, mogu nas posetiti.
Hvala vam puno na vremenu koji ste izvali za nas. Poštovani gledaoci, eto, dali smo vam pregršt saveta za sve finansijske i druge prilike. Nadam se da smo dali dovoljno saveta i dovoljno predloga da se i vi opredelite za neki odmor.